Oho, koliko slatkiša. Britney, dobila si roze marshmallow. Alex ima veliku čokoladnu kuglu. Pitam se šta je unutra. Julie ima žele medu. Tako velik, cool. Kako vam se sviđa moj meda? Možda želite da ga probate? Pa ne može. Neću vam dati. Meda je samo moj. Ja ću ga jesti. Počinjemo od glave. O, da. Plava hrana je najbolja. A kakva je šapa? O, prelepa. Ali telo trebalo bi da bude najukusnije. O, oduševljena sam. Gotovo, ko je sljedeći? Ja ću. Super, dobio sam ogromnu čokoladnu kuglu. Možda će nešto biti unutra. Oho, unutra je puno malih čokoladnih kuglica. Sad ću ih probati. O, baš su lepe. Izvinite, devojke, osim čokolade ne vidim ništa. O, da, moja omiljena čokolada. Gledajte kako mogu, to je baš zabavno. Odlično mi ide. Još jedna i to je to. Britney, nastavi. Konačno. O, kakva slatka roza srca. Jedva čekam da ih probam. To je vrlo ukusno. Treba staviti usta što više. Napišite u komentarima koliko mislite da će mi stati marshmallova usta. Da, odlično mi ide. Što? Nema više? Drugari, kako izgledam? Prestanite, ne mogu se smijati. Umorila sam se da žvačem. Joj, nešto neće. Šta da radim? Sad ću ti pomoći. Hajde da probamo ovako. Čini mi se da je postalo bolje, zar ne? Da, super. Hvala, Alex. Jo? Što je to? Mamice, usne su mi postale roze. Oho, moje su plave. O ne, a ja imam crne usne. Oho, kakvi slatki smajlići. A ja sam dobila takis. Kakva sreća. Wow, a ja imam roza popit u obliku srca. Pravi poklon, a mogu li ja da počnem? Hvala. Ja obožavam da pritiskam ovi dugmiće. I u čemu stvar? To nije prava igračka. To je žele popit. Britney je poludela. Da, to je dupla sreća. Blago meni. Jako ukusno. Pravi užitak. Hej, Britney. Šta je? A mogu li ja da budem sljedeća? Dobro, hvala. Hoćete da vam pokažem foru? Doj da te poljubim, draga. Izvinite, ali moram vas pojesti. O, da, ukus je super. Nedostaje samo sos, ali uglavnom sve je prelepo. Dakle, devojke, recite mi prijatno. O, da, najlepša kombinacija na svijetu. Mogu li sad ja da počnem? Naravno da možeš. Hvala. Ja obožavam plavu hranu, posebno čips. O, da, to je prelepo. Mnogo bolje od običnog čipsa. Čekajte, a zašto mi postaje tako vruće? O ne, ovaj čips je bio ljut. Kako nisam primetila to? Gorim! Čekaj, šta piše tamo? Aha, sve jasno. Smiri se, Nicole. Sad ćemo ti pomoći. Gotovo. Hvala, drugarice. Onda mogu da pojedem još jedan čips. Aj! Rano je! Izvini. Ukusno. I izgleda da počinje. Da, počinjem da gorim. Devojke, u pomoć! Hajde, Britney, napred! Kakvo olakšanje. Hvala vam puno. Nema na čemu i nama je bilo zabavno. A šta je to sa našim licima? Užas! Wow, Marie je dobila banane, a Emma ima roze picu. Šta je kod Majka? Wow, to su plave nudle. Mike, budi oprezan. Nudle su jako ljute. Hej, ja počinjem. Dobro, samo požuri. Ja, jedva čekam da probam bananicu. Prelepa je. O, da, oduševljena sam. Joj. Haha, tako ti
ti treba? Hajde, Emma, sad ti. O, da, jedva čekam. Wow, ovo je slatka roza pizza. Oduševljena sam. Želim da pojedem odmah 2 pačeta. Šta je, Mike? Hoćete i vi moju picu? Dobro, možete pojesti ovo. Fuj, ali sva u tvojoj pljuvački. Ne morate, onda ću sve samo pojesti. Ostalo je posljednje pače. To je to. Hajde, Mike, sad ti. O da, već sam pripremio štapiće. Vreme je da probam svoje nudle. O da, ukus je baš dobar. Wow, to je ljuto, ali sviđa mi se. Poješću odmah sve nudle. Oho, svaka čast. Jao, ovo je preljuto. Ide mi vatra iz usta. U pomoć. Naravno, Mike. Emma, sipaj. Da, tako je mnogo bolje. Hvala vam, devojke. A neka hvala. Wow, Mike, tvoje usne su postale plave. I kod devojaka isto. Mike, takva si cura. Neću to komentarisati. Pa, idemo dalje. Kako smešni uši imaš. Devojke, prestanite. Opa, nove poklone. O, da, obožavam žvaku Laviz. Nemoguće. To je ceo tanjir sa burgerima. To. Jao, sa ovim treba paziti. Mogu li ja biti prva? Jedva čekam da probam crveni burger. Kladimo se da ću pojesti sve to za pola minuta. Dakle, krećem. Aha, još malo. Hajde. I posljednji. Da, tako je, uspela sam. Svaka mi čast. Da, ups. Jel, nije mi dobro. Sad ja? Kako dobar miris. Wow, našla sam lizalicu. Nadam se da će biti ukusna. Wow, sviđa mi se. Cool. Mandy, šta gledaš? Imaš svoju hranu, hajde počni. Da, vrlo rado. Sad ću probati. Žvaka je slatka. I slika je baš divna. Kad ću već sresti svoju ljubav. Wow, to je princ. Ćao. Hej, Lili. Ok, prihvatam izazov. Sad ću te naučiti pameti. Jesi spremna? Dođi ovamo. Zašto? Ups, to je bila greška. Hajde da joj pomognemo. Da. Živa sam. Bože, šta je sa vašim nosevima? I sa mojim? Kako zabavno. Super. Jedva čekam da probam to. I ja. Kod mene su žele bombone Juicy Drop. A kod mene žvaka. Da, obožavam žvaku. Eci, peci, pec, ti si mali zet. Ja sam prva. Kakav miris. Šta? Crvene jagode su moje. Izvinjavam se. Pa dobro. Šta? Plavi deo koktela ide meni. Pa kako to? Tu je ostalo malo zelenih kuglica. Bingo! Mogu pojesti uz pomoć slamčice. To je jako zabavno. Kako slatko, oduševljena sam. Hajde, Nikol, sad ti. Vrlo rado. Hajde da vidimo. Da, ove bombone su prelepe. Mislim da će sa sirupom biti još ukusnije. Jao. Nisam mislila da su toliko kisele. Mandy, hajde sad ti. Vrlo rado. Ja sam dobila žvaku u obliku paste za zube. Vreme da operem svoje zube. Da. Šta radiš to? Odvratno? O ne, zašto su zube postali plavi? Dobro, sad ću naduvati balon. Wow, gledajte, i on je plavi.
Šta? Je li se i vama obojio vrat? Šta? I nama? Dobila sam slatku vunu sa žvakom. Jako sam srećna zbog toga. A ja imam kek popsi, super! To? Limuni, neću da ih jedem. O, jadna. Ne brini, ja ću biti prva. Hoćete da vam pokažem trik? Eto! Wow! Koliko lepih komadića! Jedva čekam da probam. O, da! To je mnogo slatko. Pitam se da li ću uspeti da napravim balon od ove žvake. Da, uspela sam. Treba pojesti što više žvake, onda će i balon ispasti veći. A bitno je sve dobro sažvakati. Gledajte! Oho, svaka čast, Britney. To je bilo jako smiješno. A balon je pukao, ali žvaka je ostala. Bravo, bravo, to je bilo super. Hvala. A Nikol, sad si ti na redu. Kako god kažeš. Jedva čekam da probam ovi kolači. Wow, kako su meki i slatki. A čokolada se topi ustima. Hoće još? Dobro, što imam još 2 komada? O, da. Veoma dobro. To je bilo zabavno, ali vreme je da idemo dalje. O ne, zašto si me podsjetila na to? Ne jedi me! Šta? Ne mogu da verujem. Verovatno mi se učinilo. Izgleda da toliko ne želim da jedem limun, da mi se pričinjava da priča sa mnom. Kako je kiselo. Ne mogu više, devojke. Možeš! Dobro, vi znate da ubeđujete. Eto vam, jeste zadovoljni. Poješću celi limun i neću ni trepnuti. Ojoj, ne mogu čak ni da gledam to. Još trenutak i gotovo. Bravo, svaka čast. Hvala, devojke, volim vas. O, naše usne su postale obojene. Neverovatno. Činjemo? O, Monika ima crvenu nutelu. A Britney je dobila žele sa ukusom Huba Bube. Super! O, Nikol je dobila šećernu vunu zelene boje. Super! Devojke, želim da budem prva. Sad ću da probam. Otvaram. Ajoj, Monika, pazi. Udarila si me po klopcem. Izvini, samo sam htjela što pre da probam nutelu. Sigurno je mnogo ukusna. O, da, prelepo. Ali kako da je pojedem? Tačno, napravit ću sebi čokoladice. Sipat ću nutelu u kalupe. Teško. Da, tako je. Odlično mi ide. Tako je. A sad ću dodati Skittles bombone. Evo ih. Ali to još nije sve. Dodat ću još marshmallow i slatke konfete. O, kakva lepota. Divno. A sad ću poprskati sve sprejem za hlađenje, da bi se čokolada stvrdnula. Aha, tako je. To je to. Vreme je da probam. Jedva čekam. Wow, kako ukusno. To je prelepo. Oduševljena sam. Ne mogu da se odvojim. Želim da pojedem sve do kraja. Blago meni. Je li sad moj red? Odlično. Vreme je da probam. Moj žele izgleda privlačno. O, da, ukus je još bolji. Sviđa mi se. Pa to je još i žvaka. Super. Mogu napraviti balon. Cool. Treba pojesti još malo žvake da bih napravila veliki balon. Dakle... uspela sam. Odličan balon. Nikol, hvataj. Kako zabavno. Monika, hvataj. Da, hvatam. Devojke, treba se sakriti. Dobro, što sam izvadila kišobran na vreme. Da, to je bilo strašno. Dakle, sad je moj red. Probat ću. Kako ukusno. Pogledajte. Imam brkovi od vune. Super. Da, jako zabavno.
Čekajte. O, imam ideju. Britney, daj mi to. O, znam. Hagi vagi. A možda kanta sa smećem? Ne? Čaša vode? Da, odlično. Pokušat ću da istopim vunu u vodi. Jesam smešna, a? Dakle, hajde da vidimo. Wow, kako super! Istopila se. Sada mogu popiti to. Wow, to je jako ukusno. O, baš si brza. Da, to je bilo jako ukusno. O, devojke, a šta je sa vašim usnama i ušima? O, ne. Wow, kakve velike bombone Skittles. Prijatelji, brzo probajte. Wow, prelepo. Šta je to? Oho, ovo je izazov hrane jedne boje. Svako ima svoju boju i vi možete jesti hranu samo te boje. Hajde da gledamo novi izazov. Aha, Emma je dobila roze žvaku Huba Bubu. A Mari ima smrdljivi sir. Uj. A šta je kod Majka? Wow, to je sladoled Oreo, super. Jedva čekam da probam. Wow. Pogledajte, unutra su još i kolači Oreo. Ekstra. O, da. Hej, devojke, ovo nije za vas. Sklonite se. Prelepo. Ne mogu da se zaustavim. O, da. Jao. O, kako mi je hladno. O ne, Mike se smrznuo. Devojke, morate ga zagrejati. Da, to je odlična ideja. Mike, ne brini. Uskoro će ti postati toplo. O, da. Već se osjećam mnogo bolje. Hvala vam, devojke. Mari, sad ti. I ja? Kakav užas. Jao. Ne znam kako ću to pojesti. O, ne. Ukus je odvratan. Ne sviđa mi se. Neću. Mari, ne može tako. Takva su pravila, moraš sve pojesti. Baš ste bezobrazni. Dobro, sad ću ga pojesti. Jao, to će predugo trajati. Ne mogu više da je čekam. Pogledajte, jedem ga, ali uopšte se ne smanjuje. O, konačno su zaspali. Hajde, dođi kod mene, Miki. Ovo je za tebe. Možeš pojesti sve do kraja. Hajde, jedi slobodno. O, svaka ti čast. Hvala ti puno, mnogo si mi pomogao. Eto, sve sam pojela, pogledajte. Odlično, znači sad sam ja na redu. Jedva čekam da probam svoju žvaku. O, obožavam Huba Bubu. Prelepa je. Sad ću naduvati veliki balon. Jao, Emma, balon je stvarno veliki. Jao. To sam htjela da ti kažem. Sad si sva lepljiva. Emma, nemoj više duvati tako velike balone. To je odvratno. Izvinjavam se, nisam htjela. O, šta je sa vašim ušima? Promenili su boje. Oho, to je jako zabavno. Čak i miš Miki ima šareni uši. Oho, kakvi zanimljivi slatkiši. Ko želi da jede prvi? Julie? Pa hajde. Super, dobila sam žele bombone. Sad ću ih probati. Joj, tako su kiseli. Sva sam se iskrivila od kiseline, ali sviđa mi se to. Želim još. Prelepo. Joj, opet kiselo. Dobro je, sve je prošlo. Julie, tako si smešna kad jedeš kiselo. Britney, nastavi. Jupi, ja sam dobila poki štapiće od jagoda. Ovo su moje omiljeni kolači sa ukusom jagode. Sad ću ih probati. Jao, progutat ću jezik, koliko je to ukusno. Drugari, šteta što vi ne možete probati to. Ja vama sigurno neću dati. Obožavam jagode. Tako da ću dodati još i sirup od jagoda. O da, obožavam ga. Sipat ću što više. Jedva čekam da probam. Jao, sad je to milijard puta ukusnije. Želim još. Kako to sve staje u tebe? To je moja tajna. To je to. Alex, možeš piti svoju kolu. Hajde. Odlično. O da, obožavam kolu.
Smatram da crna boja čini kolu vrlo brutalnim pićem. Jao, izvinite, devojke. Ali kako da je popijem? Tačno, slamka. Umorio sam se da pijem. Šta? Oho! Sa takvom podrškom ne samo da ću popiti kolu, već ću i potrčati oko sveta. Gotovo, nema više kole. Jao, čuje mi se stomak. Ups, izvinjavam se. Alex, prestani, sad ćeš oboriti devojke. Devojke, držite se. Učili su me da nije zdravo držati nešto u sebi. Oho, šta je sa mojim ušima? Oho, Britney, tvoje uši su roze. A Julie sad ima plavi uši. Mislim da je to tek početak. Idemo dalje. Idemo dalje. Opa, to je cela krofna. A kako ćete da je delite? Tu ima 3 boje. A Britney, daj mi, to je zajednička krofna. Ali hoću i ja krofnu. Devojke, prestanite, ispustit ćete. Eto, sada svako ima krofnu, super. To će sigurno biti mnogo ukusno. Pitam se, ko od vas će brže pojesti? Ajde da proverimo. Britney je jako gladna. A Monika je odlučila da jede pomalo. A Nicole je stavila celu krofnu usta. Neverovatno. Da, pobedila sam. Svaka mi čast. A dakle, treba obrisati glazuru. O, ne! Ej, šta je sa tvojim licom, Nicole? Još ste se obojili. To je cool.